A nama će se sada u studiju pridružiti još jedan veoma, veoma važan gost. Neki ovoj zemlji vole da kažu važniji i od samog premijera. Sa dalekog i hladnog istoka, direktno u šovu Indeksovog radio pozorišta, dolazi nam gospodin Tomislav Nikolić. Gospodin Nikoliću, dobrodošli. Dobrodošli. I to ko Hruščov, a? Malo sam se zanao, poneo me utisak. Sad sam se naježio. Dobro, vidim da ste se zanjeli. Izvolite, zauzmite svoju poziciju. Oni koji ne znaju zašto ste se zanjeli, naš večerašnji gost, dame i gospodo, dolazi nam direktno iz Rusije. Majke Rusije. Pošto vidim da je to malo važno, onda kako je u majici? Pa da sam išao u majici, sigurno bi se smrzao. Mnogo vam je ladno tamo u Rusiji, ko u Sibiru. Ali nas Rusija greje svojom ljubavlju, svojom toplinom, pa i gasom, zašto da ne? Celu Evropu podgrejava. Eto, takva je majčica Rusija. Dobro, ruski narod, kakav je on? Kako vas je on prihvatio? A narod, mnogo je napredan narod, ljudi su napredni svi. Znamo da volite da imate posla sa naprednim ljudima, a Moskva, zanimljiv grad, kako vam se dopala Moskva? A što mene to pitate? To pitajte one koji su bili u Moskvi. Dok ja doputujem s onim njihovim metrom, već se smrači, ništa nisam stigao da vidim od Moskve. Čekajte, znači vi u stvari niste bili u Moskvi? Ne, ja sam bio u Moskvi. Znači bili ste? Da, nisam bio. Ne razumem, jeste bili ili niste bili? Pa ne znam, bio je mrak. Dobro, promenit ću pitanje. Kažite mi, Putin, kakav je on? Ta Rusija, to vam je jedna velika zemlja. Kad se popneš na najvišu tačku, pa kad onako pustiš pogled, to ko iz onih razglednica iz Rusije s ljubavlju. Dobro, dobro. Putin, kako vam se on dopao? A imam razlog svetu u toj Rusiji, da vam kažem. Žene su im onako na pupele, rumene, ko Jorgovan, mislim, ko Jorgovan, a muškarci onako široki, ko Armani, ko ovako, ko šifonjeri, ovoliki, a brkovi ovoliki. Ili obrnuto. Jedno sam se čak i izgubio dok sam se šetao Moskvom. Znači, vi ste ipak bili u Moskvi? Pa to vam sve vreme govorim. Čak sam i sreo Koštunicu. Dobro, ali koliko se razumeo, vi se tamo u stvari niste sreli ni sa jednim ruskim zvaničnikom. A to, pa jesam. I sa više njih, jednom čak i sa glavnim zamenikom glavnog šofera Putina. I to glavom i brkovima. Lično? Lično, da bome. I vodio me na votku i burek. I znate šta vam mogu reći posle te zvanične gozbe? Šta, gospodine Nikoliću? Silan su narod ti Rusi, ali o bureku pojma nemaju. Dobro, vi, gospodin Nikolić, i vama je Rusija u svakom smislu, baš u srcu. Čuje u srcu. U srcu i grudima, u plućima, u stomaku i pankreasu. Dobro, sedite slobodno. Pa neću da sednem, publika sigurno zna onu moju. Molim vas da pobedim na izborima, Rusija nikad nije bila meni bliža, smorizna, baš kao ja, da je Kosovo provincija za Čekua i Tačija, pa je jedini naš put sad Rusija. Molim vas. Sjajno, gospodine Nikoliću, sjajno. Svaki čas. Nego, kažete mi se meni učinilo ili ste vi to rekli s Moris? Pa to mu ja tako tepam dok ga ne pobedim na izborima, da mi ne bude žao. Zanimljivo. Dobro, gospodine Nikoliću, ostaćete još malo sa nama. Pripremili smo za vas pravo novogodišnje iznenađenje. Ja baš volim iznenađenje, sjajno. Sjećate li se kada ste bili jako mali, još uvijek mali i slobodni radikali, vi i vaš najbolji prijatelj, bili ste gosti u jednoj dečijoj emisiji? E, kad bi se ja sećao svake emisije u kojoj sam bio, gde bi mi kraj bio? E pa, mi se sećamo. Poštovani gledalci, ono što ćete sada videti svojevremeno, bilo je popularnije od današnjih moćnih rendžera, ninja kornjača i ninja ratnika zajedno. Dame i gospodo i poštovani mališani, vodimo vas u politički